A milion koraka za Lenku naziv je humanitarne akcije u okviru koje će Novosađani Zoran i Marko trčati dnevno po 80 km od Novog Sada do manastira Ostrog. Sam novac koji bude prikupljen tom prilikom biće prosleđen za lečenje male Lenke Lazarevića. Deo te humanitarne trke možete postati i vi. Na koji način to saznaje naša dežurna ekipa i Katarina Mišić. Katarina, reci nam pre svega kada startuje trka i evo kada i kako možemo i mi da budemo deo te trke, odnosno na koji način. Trka startuje za dva dana. Pred Markom i Zoranom je 564 km od Novog Sada do Ostroga. I evo, kako kažu, put će biti težak, ali još teža trka nalazi se pred malom Lenkom Lazarević, koju je neophodna pomoć svih nas. Čućemo vrlo brzo i na koji način svi mi možemo da se uključimo, ali pre toga da čujemo kako protiču pripreme za ovu trku. A ja ću reći najpre dati Marku Stankoviću. Marko, evo, dobro jutro. Od poslednjeg puta kada smo se čuli, sada već svi znaju za vašu misiju, svi vas u tome podržavaju, pa evo da čujemo, budući da se bliži ta trka, kako je raspoloženje ovih dana, kako se pripremate? Hvala prvo vama i televiziji Vojvodine što ste nas opet pozvali. Pa ništa, sad generalno intenzitet treninga se smanjio, treba da se pripremimo za 564 km, iskreno sad odmaramo, ne treniramo, ovih par dana smo imali puno obaveza što se tiče televizije i svega. Podrške sa svih strana baš stižu, jako puno poznatih ličnosti se uključilo od glumaca, pevača, znači baš nismo očekivali ovakav odziv, ali eto, Bogu hvala i uz veru Božiju, mi mislimo da je to sve Božiji put, tako da su Sveti Vasilij Ostroški i Gospod Isus Hristos nama pomogli što se toga tiče, jer bukvalno smo, što je Zoran bio prošli put rekao, krenuli od nule, tako da je baš odziv veliki. Nadamo se da će biti još veći sad kad sve ovo završimo i da ćemo uspjeti da skupimo taj novac koji je stvarno Lenki Lazarević neophodan. Velika cifra je u pitanju, znate već da se ne ponavljam svaki put, tako da ne želim da budem dosadan, ali stvarno mora u takvim stvarima mora malo biti dosadan da bi se novac skupio. Da se podsjetimo i kako će to izgledati vaša misija, odnosno vaš put do Ostroga, i da li je već sada poznato koja će biti ruta tačna? Pa da, mi imamo, ići ćemo starim onim putem. 564 km, kao što sam rekao, a plan je da trčimo 80 km na dan, znači svaki dan po 80, jer hoćemo da stignemo za 7 dana. Krećemo 12. augusta sa stare detelinare u 4 ujutru kod crkve Svetog Jovana Krstitelja, a kraj je, ako Bog da, 19. augusta na preobraženje Gospodnje. Ići ćemo, kao što sam rekao, prva stanica bi trebala da bude tamo kod Koceljeva, to je negde oko 70 nešto kilometara, mi ćemo još malo produžiti da bi bilo 80, onda posle toga ide Valjevo, onda ide Užice, Zlatibor, posle toga naravno ulazimo u Crnu Goru i onda će biti, ja mislim, dosta lakše, jer psihički kako se dani budu približavali, mi mislimo da će nam biti lakše. Prva tri dana želimo da ubijemo što veću kilometražu, da bi mogli da se odmorimo i psihički i fizički, jer iskreno, mi još ne znamo šta je to, nismo nikad trčali, jesmo trčali 80, ali nismo toliko dana, iskreno, po 7 dana nikad nismo trčali, tako da ne znamo kako će biti dok ne budemo sad krenuli za 2 dana, iskreno. Da, to me zanima, i ti i Zoran jeste profesionalni sportisti, ali evo, koliki će to biti izazov, ne samo za telo, već i za psihu? Pa iskreno, to bi, evo, i sad se naježim uz brata Zorana, pošto je Zoran stvarno stariji od mene, isto je mnogo jako u glavi kao i ja. Po tom pitanju smo stvarno isti i bez njega mislim da ne bi ovo mogao, kao što mislim da ni on bez mene, jer zajedno smo jači i pogotovo koji cilj imamo da trčimo za tu malu Lenku Lazarević, ja mislim da će nas to držati i da nas to drži sada, jer kad čovek ima cilj i kad ima veru u sebe i u, mislim, sve u životu kad radiš, nekako ja mislim da ljubav te pokreće, tako i nas, mi imamo taj cilj i zajedno smo kao braća i mislim da zajedno možemo sve da izguramo. To je ono što nas najviše drži, jer iskreno stvarno je veliki izazov. Nama ultramaratonci govore da su nam jako male šanse, ali poznavajući Zorana i mene, kakva je naša psiha i kakva nam je vera i kakva nam je duh, mi ćemo to istrčati. I svi ljudi su uz vas, o tome hvala ti, Marko. Ništa, hvala i vama. A na koji način svi možemo da se uključimo već danas, to će nam otkriti Zoran Rakić. Zoran, evo, pa da čujemo danas lepo dešavanje na Keju. Dobro jutro i ponovo pozdrav gledalcima. Danas je to dešavanje u 7 časova, 19 časova na Keju žrtava Racije, znači na platovu kod spomenika žrtvama Racije.
I eto, nadamo se da će doći naš veliki broj prijatelja da podrže ovo i da naravno svi šaljemo poruke na dobro poznat broj 3030-1491. I to je to u suštini Marko rekao, većinu stvari, tako da eto. Jedva čekamo, spremni smo i rekli ste već da je to veliki izazov, a mi stvarno volimo izazove i podrška koja mnogo, mnogo znači će nas sigurno vući i davati vetar u leđa, tako da spremni smo naravno. Tu podršku ljudi mogu da vam pruže i kroz Viber grupu preko koje će oni moći da prate vaš put do Ostroga, evo kako će to izgledati i kako mogu da se priključe. Tako je, postoji Viber kanal Novi Sad Ostrog, piše se ćirilično i tu će biti ceo naš put predstavljen kroz slike, snimke i ostalo i ljudi mogu između sebe to da šeru i da šalju i da se informišu i pošto postoji devizni i dinarski računi i IBAN i SWIFT, tako da tamo sve ima dole u napomenama, eto tu ljudi mogu da vide. Zorane, hvala i tebi puno i evo želimo vam puno sreće na putu. Hvala, puno, pa se vidimo. Eto, poštovani gledalci, dakle, kao što ste čuli, Marko i Zoran 12. avgusta kreću na put od Novog Sada do Ostroga, a sav prihod prikupljen na taj način namenjen je lečenju male Lenke Lazarević. Hvala Katarina na ovom uključenju i svakako podrška za ove sjajne momke.